Naravno da mogu. O, kakva dobra pesma, ste dve devojke! Ako imaš ono kao 100 godina I gluv si, isključi to. Da pojačam? Naš vozač asistent peva. Da li smo mu dali dozvolu za to? Ne. Deca moraju da budu dobra. Čemu je poenta, reci nam. U tržni centar vozaču. Ono kao sad. Nešto lepo nekom pokloni. Još, daj nam još. Nama uvek treba još. Shopping vas ne čini srećnim. Ti nisi loš, ali nama love treba još. Rad je najveća nagrada, zato vredan budi ti. Ceo dan vredno radi i Oznoji se, umori se, prava kazna posao je. lepota nije sve na svetu. Ljubomoran si na nas. Srećni! Čini dobro, bit ćeš srećan. Zle smo mi, pomozi nama ti. Mislim da mi je ušao u glavu. Znam, mislim, počinje da ono kao ima smisla. Znaš da nije lako biti zlođa ceo dan. Ne može to svako, nije lako svakog dana biti obudan. Voleo bih da dođe dan kada mržnja nestaje, da dođe vreme ljubavi i tolerancije. Šta ćemo sad, mi sve vreme grešimo. Tome je kraj, s ovim dedom pevajmo. Da, rad je najveća nagrada, zato vredan budi ti. Onda srećno živećeš i nećeš se kajati. Menjamo se, lepši život čeka.